Ko je šef ovam? Evo ga! Velikar, skapu! Dobar dan! Dobar dan! Srećan rad! Ej, hvala, živio! Kako ide posao? Dobro je! Dobro, aj malo pauza. A, ne smemo, nema pauze. Što ne smete? Evo ga, nazad. Ko je nazad? Oni? O, čekaj ja tebe da... Ajde da te čujem. Nije skapu, to je glavno. Kaži mi ovo... Nije što ga te rada da peva. Pa što neće peva? A neće, ne znam. Iz koje si selo ti? Iz Gostuša. O, Gostuša, a on? A, iz Zavoj. Bravo. Ja mu teraj onoga da ti priča, on zna sve. Koliko vremena će treba za ovu rupu veliku? Koliko vremena će treba za ovu veliku rupu? Čekaj! 10 dana. To je duboki tu. Samo za tu rupu. Samo za tu. Ima još jedna. Još jedna. A kažite mi kako ide kompletno? Prvo iskopate, šta sve? Pa prvo iskopamo, pa onda postavlja se armatura i šoluje se i puni se, to je sve. To sve vi radite? Pa sve. Dolaze li neko pojačanje ili vi? Ne, samo mi. Dolaze nadzornica, obilaze... Gazda? Gazda dolazi, nadzornik dolazi da vidi kako je, što je. Opasan je put. Put je nezgodan. Nezgodan, ono svuda nezgodan. Gde ima dobar put? Nema nigde. Nema nigde. Hoćete li do sneg da završite? Ha, trebalo bi, sad zavisi on možda padni sutra. Tako je, da. Otku znamo. Kako mi rekao Pixi, vi ste ih obeležili, ona je prva, druga pa treća. Da. Ovo je treća. Ovo je druga. Druga. Druga, da. Da je ne, po redu. A gore je prva. Da. A sad je ta druga, imamo još jednu. A tamo? Tamo, da. A, prema Pirotu? Pod Mokru Stenu. Tu je. E pa tu je baš onaj venac gde. To je baš... Čime kopate ovo? Čime se kopa? Dolazi li da... Takvote, skipom. Aha. Sa skipa, kude mogu da ja kopam ovo? Koliko će treba ova kolica da se popuni ovo? Otpuznam koliko. Mnogo. Koliko pa... Krevo preko 300 džaka. Cement. Cement. Da. Puta ovo. A otpuznam za to koliko treba. Dobro. Vreme je dosta. Treba dosta. Kad do kad radite? Koliko radite? 7 do 5. Do 5? Do mraka? A do 5 sad, da li je mrak ili nije? Već polako. Pa to ti je to, da već se spakle, može se stati. Vreme? Kiša? A vreme kad je kiša, ne radimo. Sunce ga nema? Sunce nas ne ogreva. Nikako? Nikako. A kad voda tamo malo? Nema. Ajde me, radi mi malo me! Čekaj, razgovaramo! Nema mi! Čekaj, razgovaramo! Slikaj ga, snimaj ga!